Iskustvo, zbir mojih zabluda, gde sam to opet pogrešio. Za sve sam tražio odgovor, ali ništa nisam rešio. Misliš da kule prošlosti i inat tvoj mogu da sruše? Ne, dušo, nećeš pobeći od onog što se obruši. Ti nikad nećeš shvatiti da plamen iz sebe se gori, da gorka reč je najslađa kad se ne izgovori. Ja više ne znam reči koje bi još da nas vežu. Znaj, i svila i gvožđe isto mogu da stežu. Za sve nađeš izgovor, uvek si ta koja bira. Čak i kad ne znaš igru, muzika loše svira. Evo, to je napisao ovaj čovjek koji sedi pored mene. Godinama jednu želju snivam da prošetam kroz guste vrbake, da zagazim u bistre brzake i dečački opet da uživam. Da se smejem do suza, onako. Zar je razlog uvek bio važan? Bože, koliko dugo nisam tako spolja pravi, a unutra lažan. Godinama jednu želju snivam da se spustim niz naše sokake, da posmatram igru vragolana i udahnem miris onih dana. Da potražim onaj pramen plavi, možda se tu negde zagubio. Zašto kažu da vreme sve leči, kad ne može da se zaboravi? Sačuvaj me, Bože, uspomena. Na tambura zvuk se uvek bude, pa da mi u grudima stena drobe dok mi suze ne iznude. Sačuvaj me, Bože, pustih želja, već odavno nisam što sam bio. Sve sam crnji što mi kosa belja, usahnulo vrelo s kog sam pio. Slušaj, nisam očekivao... Ovo je već ozbiljno. Obično voditelji i domaćini služe da i trude se da ponekad zbune svoje goste. Ovo je or contre varijanta. Stvarno sam vrlo uzbuđen. Neka moja kosa sedi, osmeh, kopni oči, gube sjaj i sve čudno sivi, manje vredi, ti si moj početak i moj kraj. Ma, ako dublje u tamu gazim, tvoje oči su zlatna luč. Od sebe pobeći ne mogu, ti si za sve katanac i ključ. Otvaram žmureći moj mali svet, iskrzani barjak tužno lep, crnilo tišine od somota koja tebi nije poznata. Gledaš me uvek drugim očima, suština često čami skrivena. Nek bude tako, o jedina školjka skriva sjaj bisera. A hteo sam da budem kamen koji iz vode ispliva i da te bar na tren zaslepi zarđali mač iz korica. Ma pusti, umem ja već tako da tražim plamen u pepelu i šaram nebom i kad stojim sa tobom i kad nisi tu. I šta još da ti kažem? Leto me nije izlečilo, umem i ja da slažem kad bi to nešto rešilo. Dugo sam zamku pravio kako bih te ulovio, sad nisam više siguran da bih sve to ponovio. I šta bih još da ti kažem? Za tebe ne nađoh lek, kad se i konac skida, ostaje čvor zauvek. Ljubav nekad proleti, nekad nam samo namigne i nije kao travka, zgaziš je, ali se podigne. Da li je sve to vredelo? Ređam slike u glavi, sad vidim samo poraz i slepog što ga slavi.